petog metka ulovio ga. Ulovijali smo ga 10 minuta. A to je bio prvi, ta trejsa. To je prvi. Izme se strane sam uprošišao, pa to je 10 minuta. Da ti zapasao, ali sad izme. Puno strana. Evo utječe na Lazarevcu tamo. Dobro. Pogledaj ovo, otkinuta noga, vidi ovdje šta moj zobi. Siniša pogodio ko što se vidjeli. Trčali smo da je dopucano pošto je bežala, ali nismo je stigli. Našli smo puno kosti, puno krvi, ušla je kukuruznih 100 metara. Pretpostavljaka je da će tamo i ostati, ali jednostavno nismo je našli. Pa da ne gubimo dalje vreme, idemo dalje, možda bude još neka. Uživajte. I od njega ih tipa, vidi ovo. I od njega je pipa. Kako meriš na kola? 244, 243. Aj, plečka. A tu sam išao. Idealno. Tu sam išao, samo sam kad te spustio brucu ispod kišme.